Izveštavamo vas da danas 18.10.2014. godine u 12 časova u šetačkoj zoni kod fontane se održava protestni skup građana Smederevske Palanke povodom problema vezanog za uličnu rasvetu u opštini Smederevska Palanka. Na ovom mirnom skupu želimo da izrazimo zabrinutost za bezbednost građana. Napominjamo, ovo nije politički skup. Poziv je upućen predsedniku opštine Smederevska Palanka Radoslavu Milojčiću, predstavnicima elektrodistribucije kao i direktoru javno-komunalnog preduzeća Palanka Servis Aleksandru Kabiću da se obrate prisutnim povodom ovog problema. Cilj ove akcije je dobijanje informacija o tome kada će se nastaviti normalno osvetljenje naših ulica i dokle se stiglo na rešavanju ovog problema. Ovim skupom želimo da izrazimo zabrinutost za bezbednost građana opštine Smederevska Palanka, a posebno bezbednost naše dece, i zaštitimo naše elementarno pravo. Čekamo da nam se pridruže predsednik opštine i ostali članovi. Nadamo se da će doći. Ali ako oni ne dođu kod nas, ići ćemo mi kod njih. Za tako? Gospodine Nektarijeviću, recite nam, da li postoje izgledi da se na neki način prevaziđe ova situacija? Momentalno nema naznaka da će javna rasveta biti uključena iz jednostavnog razloga što ona nije plaćena. Ali ti dugovi su problem zato što oni na vreme nisu plaćeni, na vreme nije napravljen reprogram. EPS sada nema zakonsku osnovu da napravi reprogram i ovaj problem Palanke je EPS digao na nivo vlade u smislu da li će ona da odobri da se radi reprogram. To je jednostavno jedna nesposobnost lokalne samouprave, nije na vreme reagovala, o tome svemu ima dokaza i zapisnika. Znači, kad je bilo vreme za reprogram, nije ga iskoristila, misleći da će ovi dugovi preći u javni dug. Posle toga ne može reprogram da se pravi onako kako to hoće svaka lokalna samouprava, jednostavno nije moguće. I u ovom slučaju se našla Palanka koja je dosta nezgodan, tako da u dogledno vreme neće biti javne rasvete. Situacija jeste dosta teška, ali da li vi kao narodni poslanik možete da utičete da se na neki način prevaziće ova situacija trenutno? Ja se stvarno trudim, a za mene ovde optužuju da ja gasim tu struju, da ja sprečavam taj reprogram. Ja se trudim, ali velike su te gobe zato što veliki su dugovi. On je negde oko 500 miliona i krenuo je da se diže od 2005. godine. Znači, nije iz vremena Stanoja Glavaša, ono, 90. ili ne znam kada. Znači, ti dugovi, država jednostavno počela da funkcioniše da mora da se plaća struja. Ja ću se truditi da probam da tu situaciju malo otklonim, ali vaša prava adresa i pravi problem je lokalna samouprava. I to nije samo struja, govorim samo o dugu za struju. Znači, to je stari EPS i novi EPS snabdevanje. Znači, oni su imali mogućnost u vreme kad se formirao EPS snabdevanje da taj stari dug potpišu reprogram. Oni ga nisu potpisali zato što su mislili da će država da preuzme taj dug i da to pređe u javni dug. Država to nije uradila, onda su oni u EPS snabdevanju počeli da prave dug. I sad je taj dug ozbiljan. Opština je u blokadi od 2012. godine, škole su u blokadi, znači jedna jako teška situacija za opštinu. I zato je EPS i to digao na neki ozbiljni nivo, zato što nema zakonska ovlašćenja. Tu postoje dopisi, znači sve postoje papiri. Direktor elektrodistribucije Elektromorave nije tu, on je u Lazarevcu, nešto u porodičnom obzoru, ovo je subota. Ja razumem ovu grupu građana što oni protestuju, ali njihova prava adresa je lokalna samouprava. Da li postoji mogućnost da mi zbog električne energije koja nema grada, mi malo pomalo i vodu nemamo posle, da nam ne isključe i vodu? Voda ne može da se isključuje po zakonu i ustavu. I dug vodovoda nije samo dug za struju, nego je dug vodovoda mnogo ozbiljniji iz prethodnog perioda. Ali čak ni u ratnim uslovima nemate pravo da isključujete vodu.
Ali vi ako sad vratite film unazad, vi treba da znate da smo mi imali problem sa vodom i prošle i pretprošle i one godine. Vi, Palanka dugo ima problem sa vodom. Zato što ne ulaže u vodovod. Slažem se, ali ulaže u fudbalske klubove. Ovo je stvar lokalne samouprave. Bilo šta što bi vlada ili država sad uradila, to bi bilo narušavanje demokratije. Znači, vi ste 2012. odnosno, mi smo glasali i oni su sad u Skupštini. Oni su pre 15 dana izglasali rebalans. Znači, oni funkcionišu. To je demokratija. Znači, ne mogu ja sad da kažem, ne možete tu da budete. A da li ste i vi u Skupštini poslanik našeg grada? Ja sam poslanik u Republičkoj Skupštini, a to je republički nivo, a ovo je lokalni nivo. Znači, ja vam pričam o Skupštini Smederevske Palanke. Ali pošto ste u Republičkoj Skupštini poslanik, barem možete nešto da uradite za nas. Ja postavljam pitanja, ali ima tačna zakonska regulativa kako vi možete da reagujete kao opštini. Sve što biste drugo uradili, bilo bi narušavanje demokratskih principa. Oni su legalno izabrani, imaju legalnu većinu, imaju odbornike, zakazuju Skupštinu i to je jednostavno kraj. Znači, ne možete vi sad kažete, ne možete vi više da budete u toj opštini. Šta ste izabrali, to ste dobili. Izabrali ste, gledajte. Ja se stvarno trudim, ja postavljam pitanja, ali ne u smislu da ja otežam život Palančanima, ali postoji zakonska regulativa, znači Ministarstvo za lokalnu samoupravu i državnu upravu tačno ima zakonske regulative kako može da reaguje u ovakvim situacijama. Ne može. Ali zakon. Ne može se na sve ništa da uradi u ovakvim situacijama. Gledajte, gospođo, to nije političko pitanje. Ja ne pričam o DSU, SPS-u, SNS-u. Nije političko, nego ljudima. Ovo je problem. Ljudski problem. Opštinski odbor SNS-a funkcioniše sasvim normalno, ali mi nismo u vlasti. Znači, ne mogu ja sad kažem predsjedniku moje stranke skide Palanku. On je premijer, nema to veze sa SNS-om. Ovde imate lokalnu samoupravu i ona je problem. Vi ste poslanik ispred našeg grada u Skupštini, jel tako? Da. E sad, da li znaju gore u vrhu, da li znaju u vladi šta se ovde događa u Palanci? Da li znaju ove lokalne kabadahije šta rade? Gledajte, da vam kažem... Ovo je danas pogrešan skup, kome se mi obraćamo, šta hoćemo? Ja se potpuno slažem. Niko ne si ništa da objasni, ništa. Rekli ste, opština u blokadi, je li tako? Da. Škole su u blokadi. Znate da roditelji kupuju krede i sunđere deci, sijalice. Ja sam bio... Znate, imamo takozvani turistički savez opštine, 30 i nešto ljudi zapošljava. A znate, prva kiša plivaju fekalije kod škole. Meni o čemu pričamo mi? O lokalnoj samoupravi. Pa jel možete vi nešto? Znaju gore u vrhu, znaju pri vladi. Šta znači? Ne može sad, ajde da, ovo je neka lokalna vlast. Samozvana vlast. Nije ona, gledajte, okupiti grupu jednih kabadahija, opštinskih i trabanta. Ona je 2012. dobila izbore. I oni imaju većinu u Skupštini. Znate šta, ljudi treba da se opamete kad su bili izbori. Osnivaju se neke stranačke firme koje će kad tada padnu državi na teret. Morali se... Pa evo u lokalu stranačke firme, vi znate koje. Da bi svakog sokaka iz Kusatka, iz Glibovca, iz Azanje zaposlili ljude da glasaju za njih. Dođite, ja sam svakog petka i ponedjeljka u stranici. Od koliko sati? Da vam kažem, ja... Ne, podne imam sekretara. Ja nisam... Gledajte, ja ne volim priče ovako, ampasa. Dajte papiri. Iza svega moraju da stoje papiri i neki materijali. Znači, dajte... Nema ove priče. Znači, EPS, tačno se zna kolika je... Pa, država to... Mi treba da budemo inspektori ovde u Palanci, da skupljamo papire. Slažem se.